хиперреализам, пошто и по моме, хиперреализам представи на неки начин и она life size и величина треба да буде. Значи, ако човек е 160, исто е скулптура да буде, по моме. Али манир, начин изработке е баш тај хиперреалистички, али као скулптура целосна, завршена, nije по моме хиперреализам. Неки нови реализам, можда нешто još dalje od hiperrealizma. To je nešto savremeno, to je taj polijester koji nije baš savremen, ali silikon, pošto sve glave, znači na svim skulpturama su mi silikon. Da, za da mogu da stavim kosu. A pošto na polijester nije to, tamo mora da se lepi, ali on ne može da se inkorporira sa iglom i tako. Taj silikon daje mnogo mogućnosti, mislim. Sad sve više i više se radi. Počeli su Amerikanci u filmskoj industriji, znači, sa tim silikonom i to je taj isti silikon. Pošto silikon proizvode mislim i u Americi, i u Evropi, i u Kini, ali jedan silikon je baš taj pogodan za ovo. I to je kod nas problem, mislim, na ceo Balkan i u Evropi, ovo se ne proizvodi, ja sam morao sve to da obvezujem, da naručujem, da čekam, tako, malo komplikovanije, ali to je to. Želba da nešto predstavim jaz kao što sam ja, kao što razmišljam, kao što razumem, i bila veća nego probleme koje sam imao sa nabavkom silikona. Ovo je onaj projekat 50 godina hiperrealizma, zajedno sa Ron Mojikom, da, to je 2002, ovo 1:1 je, tolika je. Možda po meni jedno od najinteresantnijih u ideji, u konceptu. Давид е jedan mladi dečko, mlad čovjek, a oko predstavlja Golijata. Sad, znači, u današnjoj temi, današnjici, borba pomeđu slabijeg i jačeg, velikog, mlađeg ili manjeg i velikog, je preko kompjutera. Nije više sa mečevima, nije više sa možda oruđem, ono klasično, nego kompjuter. Zato je mouse u desnoj ruci. Mouse preko kompjutera se bori sa Golijatom, a ovo je, znači, simbol Golijata. On je uspeo da pobedi u mojoj priči i u religiji, u istoriji religije. To je jedna borba, znači, pomeđu slabije i koji je uspeo da pobedi jačeg Golijata. To je taj, inače to je moj sin kad ima 14-15 godina. Naročito sam uzeo Caravaggio, pošto Caravaggio radi one profane scene. Sa religije, vadi iz religije, a radi profane scene. Nisu baš religiozne. To je kod njega tipično. A ja tako sam razmišljao i opet mislim i dalje tako razmišljam u tom pravcu. Kad se u jednom određenom momentu ne probudi, nego sam sebe pronađe u nečemu. To je taj moment. Sam, to je isti čovjek koji u određenom momentu nešto se desi se, ne znam šta, to je to. Pronađe sam sebe. Zato sa jednom rukom je kao se dopira se hvata i prvo gleda u određenom momentu. Svi mi imamo jedan period kad ne znamo šta radimo, kom smo stajemo, kako nam se piše sve. Neko uspe da progleda, neko ne. Neko ranije, kasnije. To je taj moment. Da sam ja kepac sad na momentu, obratno sa njim. Ovo je bila i instalacija u Skoplju na jednom projektu. Imao sam kameru gore. Ta kamera, znači kako dođe da gleda skulpturu, ona snima i na monitor se gleda kako skulptura gleda, znači kako Venera gleda tebe. To je obratan jedan moment sam imao, tu nije tako postavljeno, ali mislim
окрену ствар гледање. Šta znači jedan hendikepiran na neki način, znači čovjek, kako se on osjeća, a ima i još jedan i drugi moment, naše nesavršenstvo, i ne samo kod njih, nego kod svakog, to naše lično nesavršenstvo nas dovodi u određenim momentima da malo različito reagujemo, nepravilno reagujemo, kao što bi trebalo da to bude. I to je ta jedna poruka. Ovo je pandan, znači, pošto je ta bila Venera, ovo je Mars kao bog vojne, bog borbe, bog, isto ona borba koju sam prije vam objasnio, to je to, znači, ali ja sam stavio da bude u nekoj korelaciji sa Venerom. Znači, ovdje sam radio prema onoj Zaratrusta priči Niče. U ovom momentu, znači, on je isti čovjek, samo on sebe nosi na ramenima, ali kao kepac. Zato što on svako u sebi, svi mi imamo jedno, znači, može da se kaže neko biće koje nam u datom momentu pravi neke probleme ili upravlja sa nama bez da imamo mi istinitu moć da sami da odlučujemo. Zaratrusta kaže uzmi za uši, uhvati se za uši i da se digneš, ali niko to nije uspeo. To je kao metafora, neki način metafora, za da bude u istom konceptu, da se priči. To je želja ili tendencija svakoga da se sam sebe nadmine. A ovdje je pak tendencija da se sam sebe preskoči. Opet da bude viši od to što je, da bude bolji od to što je, da bude brži, da bude, ali sam sebe, znači. Onaj poriv koji svi imamo da budemo bolji, da budemo, znači, ovako dve skulpture, imam tri, ali sad tu su dve skulpture, Ezekijel. Ezekijel je jedan čovjek isto koji je navodno prvi video Boga ili svetlost Božju, ne znam. Moja prva, znači, ideja je bila da prikažem čovjeka koji u određenom momentu nešto vidi ili doživi. Ali to mi ne znamo, ali i svi imamo jedan moment kad nešto vidimo, to nas frapira. Da li je dobro, možda je lošo, možda to i ne znamo šta je, što smo vidjeli, ali to je taj moment. To sam zamrznuo, znači, jedan moment, a ova je mermer, znači, veštački mermer, u momentu kad kod njega se javi ona život, pojavi se život, zato imamo odavde sve već živo, a drugi deo ostaje hladan mermer. Znači, i to je taj moment kad mi vidimo nešto, to nas tako na neki način dopre do nas i promenimo svoje mišljenje, svoje razmišljanje, svoje ideje, svoje koncepte i tako. Ta je ista skulptura, znači u drugo svetlo, u drugom momentu. Ovo nije Isus Hristos, ovo je neki običan čovjek, malo bucmasti. A zašto bucmasti? Da ne bude Isus Hristos. Da ne bude, znači, ista onaj imić koji imamo mi u glavi, onaj Isus Hristos slab, ne znam, tako. A okrenut, zato što sve je sad okrenuto. Sve je, znači, bukvalno sve je okrenuto, nije više ono kao što mi znamo, kao što je bilo. A inače imao i u religiji jedan moment, Sveti Pavle, mislim da su postavili onako u jednom periodu, neka žitija, u jednom periodu su postavili
поставили обратно sa glavom dole. Sveti Petar, da, Sveti Petar. Ali to je i nije ni bitno. Bitno je da sad sve je to okrenuto, ja tako doživljavam, i sve je, ova nije, znači onaj pravi istinski križ, nego zato je procjena plexiglas da nije bitan u stvari križ u ovom momentu. Bitno je da je on običan čovjek, koji mi danas rećemo svugdje oko nas, običan čovjek, ali koji je okrenut u svakom momentu, u svakom pogledu. Sad ja i ovdje nemam mnogo što da posebno pričam, to je isto stanje, jedno stanje straha, jedno stanje strepnje, jedno stanje straha, ne možda sa vanjske strane, možda strah i sa unutrašnje, od sebe, strah od sebe. I to je taj moment doživljavam kad prvi put vidim svašta, mislim, ja kad vidim svoje skulpture, doživljavam ono unutrašnje, znači u jedan moment, nešto što se dešava kod nas. U momentu na suočavanje. Aj, ko je jači sad? Ovo je jedan sloj odlivena, samo jedna boja. Osnovna boja je ovo. Evo osnovna boja. I polako. Mislim da 5-6 ruke treba da se postigne. A drugo je sve odozgo sa silikonskom bojom, specijalnim bojama. I to sa rukom, ne sa četkom. Sve se radi sa prstom.